Svoj radni vek Snežana je započela u tekstilnom kombinatu Ljubiša Miodragović u Prijepolju. Kada je 90. godina prošlog veka došlo do gašenja velikih privrednih subjekata, našla se na prekretnici. Da li da gleda kako sve propada ili da se upusti u preduzetničke vode. Krenula je u pravom smeru i odlučila da sa kumom otvori krojački salon. Nije bilo lako odlučiti se, bilo je tu straha, što je i normalno. Neizvesnost je na kraju i na jednoj i na drugoj strani bila. Ali opet, u tom privatnom i sobstvenom biznisu donekle sve zavisi od vas i onda je to opet prednost u odnosu na taj društveni sektor. Sa nekom voljom i velikim onako zalaganjem se sve postigne. Kad se nešto radi s ljubavlju, to rezultira uspehom sigurno. Prvobitna zamisao bila je da kreiraju sobstvenu modnu liniju. Mi smo u svom salonu, radili smo mi to, izlagali, prodavali, međutim sve više ljudi je dolazilo želeći da radi po svojim željama i po nekim sopstvenim ukusima. I onda se to tako negde pretvorilo u šivenje po meri i to nam postala privatna, ono, primarna delatnost. Dosta prepravkima i korekcija, jer se dosta nabavlja preko interneta i onda ljudi imaju masu tih zahteva da se od neke, ne znam, obične kreacije napravi nešto posebno. I sama prati modne trendove, voli da prevazilazi zadate okvire i zbog toga odgovara svim zahtevima mušterija. Do sada mi se nije desio taj izazov u koji, recimo, nisam smjela da se upustim. Eto. A nešto posebno ne bih ni mogla da izdvojim, jer zaista je bilo dosta nekih haljina uglavnom. One budu najkomplikovanije sa više vrsta materijala, sa onako nekim posebnim kreacijama. I, recimo, to je nešto, to je zanimljivo, to i ne osjetite dok radite, mislim, to vas nosi onako prosto i nema neku težinu i ne osjeća se težina. Subvenciju države koristila je pre 15 godina kada je otvarala salon, ali sve mašine i opremu za rad je sama nabavljala. Pošto se kuma sa kojom je ušla ovaj posao preselila u Beograd, od tada Snežana uvek ima po jednog zaposlenog. Posla i obaveza je mnogo, ali se na kraju i isplati. Zadovoljna sam prihodima, imam sasvim solidne primanja. Kad izmirim sve obaveze prema državi, solidno. Znači, jeste veliko angažovanje, radni dan je neograničen, nema 8 sati. To 8 sati može samo da se sanja u privatnom sektoru. Ali šta da se radi, valjda se navikne to i onda to postane sastavni deo života. Smatra da je šivenje po meri ipak nezamenjivo, uprkos tržištu koje je preplavljeno odećom. Da su svi u potrazi za unikatima pokazat će se i narednih nekoliko meseci kada dolazi vreme matura, svadbi i drugih slavlja.